Tako je. Ne, gore ruke. Ne rasi. Nije to za brojanje, ajde. 3. 4. Negde 8, 9. Da bude 8, 9. 5. 8, 9, 8, 8, 9. 6. 7. 8. Žeman. Faj! Kreći se, Stefane, kreći se. Sramo, sramo se kreći. Kreni ti, Lobi! Tako je! Dole, dole! Tako je! Ne to leći se! Ne to leći se! Ajde, unazad! Sramo! Kreći! Sramo! Razjeli! Sve svajka, bre! Tako je! Ne da leći se! Ne da je usko! Usko posti, kontra! Stranu, stranu! Odmah kontru! Tako je! Kontra, tako je! A ti odmah to! Odi kontru, ti! Ne on! Ajde! Živo! Veći se, Stefan! Ajmo do kraja! Gore, gore! Prvi vodiš! Prvi, ne čekaj ga! Tako je! Tako je! Jače, odmah! Jače, odmah! Tako je! Tako je! Vodi! Vodi! Diši, diši! Vodi! Prvi, tako je! Neći se, Stefane, ne stoji u mesto! Do kraja, do kraja! Kao ti vas gubeći se! Tako je! Tako je, low kick, završi nogo! Stoma! Pa radi, bre, Stefane, šta čekaš, bre! Ajde! Low kick! Tako je! Tako je! Do kraja! Do kraja! Stoji ti ono, bre! Dule! Aperkat! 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 Stop, bre! Uže! Svapu svoju ugovu. Idio. Neće da se te puste s početka. Ovo je to. Ovo je to. Ustava! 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 Dobra! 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 Tako je. Ustava, prije! Neće se! Ustava!